Hier gibt es eine Kieschelupe. Die. Ovo je bobica. Bobica. Jebigica je tamo na krovu, bije tu, samo nešto malo uje i papirje. Naćemo. A on mijenja perje, pa je to normalno. Naćemo. Di si čo? Di si ti jadničak bez repa, jao, stavi, ti se desilo. Ne, bjegica je duše tamo desno. Imaš apetita, di desno. Ja sam ovdje potišao ispod auta dole, vidite. Ne brži nego mi. Bobico. Vidi čas ti rekao, daj da ti guzem prsu. Nemoj, bježi. Dođi da vidim šta je ti rekao. Da vidim, da nemoj dođi. Nemoj ga, pa pusti ga. Ja mislim da bi mu mogo narasno. Ja se rano, ne. Imate li se da dođe jest? A ne dobro, on nije ovo po mene. Gdje si bobica? Šta li ti ta pjesmica znači? Smo se uneredili malo, a? A, neko leti, neko glazi. Ma šta hoćeš ti s tim prstom tu?